Bratislav Gašić, jedan od osnivača i potpredsednik Srpske napredne stranke, posetio je opštinu Žagubica. U pratnji predsednika opštine Žagubica Safeta Pavlovića, narodne poslanice Olivere Pauljeskić, člana predsedništva Srpske napredne stranke Zorana Babića, potpredsednika Narodne skupštine Republike Srbije Veroljuba Arsića, odbornika na listi koalicije Srpske napredne stranke u Žagubici, brojnih meštana i simpatizera stranke, obišao je naselje Jošanica, gde je presecanjem vrpce zvanično pustio na upotrebu obnovljeni most porušen u poplavama 2014. godine koji spaja Donju i Gornju Malu. Tom prilikom je rekao da je napokon vreme da vratimo ono što nam je svima potrebno, veru u bolje sutra, što možemo samo zajedničkim radom. Verom u sebe možemo da napravimo Srbiju boljim mestom za život, a dokaz za to su i građevinski radovi širom Srbije, pa i u malim sredinama kakva je opština Žagubica. Veliko mi je zadovoljstvo da smo danas ovdje u Jošanici i da investicija koja je lokalna samouprava od 6 miliona sprovela, sagradivši ovaj most koji je otišao u poplovama, evo danas ponovo povezuje dve strane sela. Nema ništa lepšeg nego u najlepšem delu Srbije, a putujući od Beograda ka vama ovde, ovo je jedno od najlepših teritorija naše lepe Srbije i zadovoljstvo mi je da mogu da najavim da ćemo u narednom periodu sigurno u regionalne puteve mnogo više da uložimo upravo da bi povezali ovaj deo Srbije sa autoputom i bržim dolaskom što više i turista i ljudi koji dolaze ovde da bi mogli da pokažemo svu lepotu naše Srbije. Druga stvar je značajna investicija u elektroinfrastrukturu koja je takođe ovde poprilično zapostavljena bila, čini mi se, u prethodnom periodu i to je ono što mogu meštanima i građanima ovog dela Srbije da poručim da će Vlada Republike Srbije u narednom periodu sigurno mnogo, mnogo više para da uloži u ovaj deo. Meštani Jošanice okupili su se u velikom broju kako bi uveličali otvaranje mosta koji za selo ima nemerljivu funkciju. Normalno da smo zadovoljni mostom. Pošto poplave su odnele stari most, most je izgrađen, izgleda, mislim, stvarno za neku mnogo veću reku, tako da je sve, mislim, izuzetno. Ovo je nešto neviđeno. Ne može da se opiše koliko je Jošanica urađeno, ne može da izbrojimo. To je nešto od više. I most, i voda, i dom, i škola, i... I na domu WC tamo, kad se prave veselja da ima narode da ide u WC. Ako stave i dalje, ovo je neverovatno nešto. Što su radili do sad, nemamo reći, nadamo se i u buduće ovako. Pa nije loše sad, dobro. Da ćemo mali da prolazimo, sve preko mosta. U odnosu na pre i sad? Ovo je mnogo drugačije i bolje, lepše. Odlično. Sve najbolje, samo ovako nek nas stave, bit će sve u redu. Rukovodstvo opštine Žagubica, koje predvodi predsednik opštine Safet Pavlović, trudi se da na svaki način pomogne meštanima, oslušne njihove potrebe i želje, tako da je most koji je za vrlo kratko vreme obnovljen i predat na korišćenje, investicija vredna pomene, a svakako i veliki uspeh za lokalnu samoupravu, koja delom, a ne praznim obećanjima, dobija poverenje građana.